draga braćo i sestre, zamolio bih vas za par minuta pažnje, kao što to bilo od sveštenika da kaže koju reč vezano za praznik, ja bih, braćo i sestre, da kažem neku reč, pre svega da vam se ispovedim. Vi ste moji parohijani, braćo i sestre, i hoću da vam kažem da sam vrlo nezadovoljan svojom službom ovdje u vašem mestu. Pre svega, preko cele godine, crkva je prazna, braćo i sestre. Godina ima 365 dana, oko 50 nedelja, plus praznika, to je 70 službi godišnje, a sat vremena traje služba. Pitam se, braćo i sestre, da li volite toliko vašu decu, vašu porodicu, kada nemate sat vremena da dođete da izdvojite Boga radi, a samim tim vaše dece radi. Pitam se, braćo i sestre, i čujem pre svega da mnoštvo naroda se žali kako im je loše, a mnoštvo naroda se ispoveda, braćo i sestre Bečmenskog, kako idu kod muslimanskih hođa na blagoslov. Srbi pravoslavci koji slave svoju slavu, a hođa na starom sajmištu Alija i hođa na ledinama se hvale kako su činci pravoslavci dolaze po hođin zapis za molitvu. Draga braćo i sestre, i oni zaista bave se spiritualizmom, mi se bavimo duhovnosti. I kroz taj spiritualizam čovjek može da dobije isceljenje, ali verujte mi, bez krsta mira u vašim kućama biti neće. Bez svete službe, bez ispovesti, bez pričešća. Mnogi od vas, braćo i sestre, kažu meni, pa dođemo mi, oče, zapalimo mi sveću kada vi niste tu u crkvi. A ja vam kažem, kilo sveća da palite, bez ispovesti, bez pričešća, bez svete službe, neće biti spasenja i nećete imati mira u vašim kućama, braćo i sestre. Mnogi kažu kako to Englezi, Amerikanci, Arapi osvojiše ceo svet i blago njima žive lagodnim životom, a uvek preko naših leđa. Englezi, Amerikanci nemaju svete temelje njihove države. Naši temelji srpski su sveti kroz sveto pravoslavlje i svaka cigla utkana u to jeste od svetih ljudi čije su mošti po milenijum stare i čuvane u srpskim manastirima od Kosova i svih srpskih zemalja. Srbim psuje od Gospoda Boga i sve tvari ovde na zemlji. Da one najstrašnije psovke ubiću Boga u tebi. Srbi to radi, a ne pita se zašto mi je tako. Draga braćo i sestre, u mnogome i kroz mnogo ne smemo da gledamo druge, a samo tražimo izgovore u drugima. Niko neće da kaže, a gde sam ja tu i ajde da ja krenem od sebe. Kako ćemo dobiti blagoslova, braćo i sestre, kako ćemo dobiti pre svega, a znate i sami koliko je nesretnih primjera u selu Bečmenu, da ne priča brat sa bratom, da ne priča sestra sa sestrom, da ne priča deca sa roditeljima, snaja sa svekrom i svekrvom, zet sa tastom i taštom. A slavimo slavu i mislimo da će nam pomoći naša krsna slava. Dok se ne izmirimo jedni sa drugima, braćo i sestre, neće nam pomoći krsna slava. Dok se ne izmirimo jedni sa drugima, braćo i sestre, neće nam pomoći Gospod Bog. Ovo je idealno vreme Božije koje glasi sam pozdrav hrišćanski, mir Boži Hristos se rodi. Mi moramo, braćo i sestre, taj mir Boži pre svega u srcima našim da usilimo i da smognemo snage rođenome bratu da pružimo ruku. Da smognemo snage svome ukućaninu da pružimo ruku. Zbog čega ne pričamo jedni sa drugima, zbog čega smo u svađi, braćo i sestre. Sutra je mir Boženje, koliko će od nas, oni koji su u zavadi, reće bratu svome, sestri svojoj, ocu, majci, mir Boži Hristos se rodi. Neka da, Gospod Bog, blagoslova, braćo i sestre, da ne vi, nego svi mi pobedimo tu gordost u sebi, da svi mi krenemo od sebe i da smognemo snage
da kroz sveto pravoslavlje i bez svete službe nema spasenja, a kroz mir Boži sa bratom, sestrom, a svi smo mi u Hristu Bogu, braća i sestre. Sve nam je isti tvorac, Gospod Bog Otac. I nemamo razloga da ne pričamo jedni sa drugima, braći i sestre. Ako ne pričamo jedni sa drugima, trebamo da se stidimo onih ikona što ih držimo u kući. I treba da se stidimo časnoga kod posta koji postimo sve postove ovogodišnje i kao Sveti Sava da provedemo na vodi i na hlebu. Neće nam pomoći ako bratu svome ne pružimo ruku. Neka Gospod Bog da, braću i sestre, snagu, mir Boži, radost vama, vašim porodicama i da bude svakako na blagoslov našega sela, naše crkve i svih vas. Nemojte mi zameriti, misija crkve nije od sveštenika da on dva puta godišnje dođe u vaše domaćinstva, jednom pred slavu, jednom pred Vaskrs i da sveti vodicu, da bude 10 minuta, da uzme novce i ide da kući. Misija sveštenika je upravo ovo da vam kaže, da živite u miru sa vašim ukućanima, sa vašim komšijama. Nema te kletve, nema tog hođe koji će izlečiti nemir u srcima našim. A samo tako pobedivši gordost, samo tako ćemo terati đavola od sebe. I neka Gospod Bog da, da bude na zdravlje, na blagoslov, mesto ovom i dušama vašim, da u miru Hristovom živite. Mir Boži, Hristos se rodi. Ajde. Amen.